doživeo plavi dan. Zekane, zar ne bi želeo da radiš nešto malo manje, plavo? Da, evo tvog omiljenog sladoleda od borovnice. O, njama! Hvala, ružo! Da li je to plavkin šešir? Da, tako je plav, zar ne? Nadam se da si je pitao da ti ga pozajmi. Ostavila ga je na drvetu, samo sam ga pozajmio. I onako mi trebaju stvari plave boje. Zašto? Jer je danas moj plavi dan. Sve treba da bude plave boje. Baš kao i sladoled od borovnice. Sad shvatam. Mislim da će ti danas trebati malo plave pomoći, Zekane. Jupi! Danas ću da se provedem sjajno! Hej, Bane! Hajde da se dobacujemo plavom loptom, Bane. Žao mi je, zauzet sam. Bane je rekao da nema vremena da igra fudbal? Da. Pa, nema veze, Zekane. Hajde da se igramo. Jednostavno kao što se čini. Pokušaj ovako, ružo. O, da! Fantastičan si, Zekane. Jubi! Vidi, da li je ona plavka? Pomoć, vadite me odavde! Pomozite! Plavka, jesi li dobro? Zar izgledam dobro? Upravo me je napala plava lopta. Zapravo, plavka, za to sam ja kriv, oprosti. Zar to nije moj šešir? Onaj koji nosim u posebnim prilikama? Da. Molim te da mi ga vratiš. Žao mi je, ali ostavila si ga na drvetu. Ako ništa drugo, barem imam svoju plavu loptu. Žao mi je, Zekane. Mislim da je pukla. Izgleda da plavi dan neće biti pun stvari plave boje. Zdravo, Zekane. Zdravo, ružo. Zbog čega ste tako tužni? Zekan želi plavi dan, ali plava lopta je pukla, a plavka je uzela svoj plavi šešir. Plavo? O, znam. Zekane, možeš li da mi pomogneš da berem plave borovnice? Plave borovnice? Da. Dok ti s Medonjom bereš plave borovnice, ja ću da odnesem tvoju loptu Banetu da je zakrpi. Sjajno! Hvala, ružo! Da, ovaj šešir me podsjeća na divna vremena. Cvrkijevu zabavu za useljenje, ostojim dan lišća. Bilo bi lepo da ga nosim na još nekoj zabavi. Znam pravo mesto za branje najlepših, najvećih i najplavnijih borovnica na svetu. Gde je to, Medonjo? Evo nas, Zekane, počni branje. Ali šta da berem? Gde su? Gde su moje plave borovnice? Kakav je to zvuk, Lolo? Čula sam najrazličitije zvuke, ali ovakav nisam nikad. Lolo, stano, šta se događa? Ružo, možda ti znaš šta se ovde događa. Iz Banetove radionice čuje se čudan zvuk. Kakav čudan zvuk? Rekla bih da je škriputav. Pa? Zdravo, Bane. Kakav je to čudan zvuk? Hej, ružo, dođi da vidiš ovo.
Dakle, šta misliš? Bane, šta ti to radiš? Gnječim borovnice svojom kašikom za gnječenje. Sokić od borovnice, sada i u flašama za vas. Izvolite, probajte, izvrsno je. I ranije sam pila sok od borovnice, ali ovo je potpuno fantastično. Ali šta će ti toliko soka, Bane? Hoću da napravim dovoljno za čitavu godinu. Ali postoji jedan problem. Zaista je naporan posao. Tek sam napunio nekoliko flaša, a ruke me već bole. Zašto mi ne pomognete? Ne bih da se isflekam. Ružo? Ja ne mogu. Ali znam ko će sigurno da pomogne. Pozajmiću jednu flašu soka od borovnice i tvoja utić. Samo napred. Zdravo, Plavka. Šta radiš? Volela bih da idem na zabavu. Da mogu da stavim svoj najlepši šešir. Godinama nisam bila ni na kakvom okupljanju. Slušaj. Kreni sa mnom. Znam kako će svi da budu zadovoljni. Wow! Zaista, kako? Vidjet ćeš. I čim smo stigli do žbuna, više ih nije bilo. Niti jedne borovnice. Nemoguće. Borovnice su za sve. Ne može neko tek tako da ih ubere. U pravu si, Medonjo. Treba sve da delimo ovde. Zdravo. Zdravo, Ružo. Hoće li neko da proba Banetov sok od borovnice? O, izvrstan je. O, da, hvala. Ukusan je i plave je boje. O, izvrsno. Da li želite da napravite još soka? Bane treba da izgnječi gomilu borovnica. Borovnice? Znači, Bane ih je ubrao. U redu, spremni smo za gnječenje, Zekane. Na posao! Jubi! Ovo je najplavlji deo mog plavog dana! Tako je, gnječi snažnije! Sokić je u flaši. Iz flaše u tibicu. Njami, njami, njami! Tako je. Ovaj sok od borovnice služit će me čitave godine. Sok je samo za tebe? Šta je bilo, drugari? Iako je recept za sokić tvoj, borovnice pripadaju svima, Bane. Mi sve delimo. Da, naravno da je za sve. Samo sam se šalio. Hvala ti, Bane. Co? Živeo plavi dan! O, umalo da zaboravim. Molim te, zakrpi Zekanovu loptu. Naravno, sve ću da učinim za svog glavnog pomagača. Izvolite, drugari, neka svako stavi nešto plavo. Ima po nešto za svakog. Izgleda da zajedno proslavljamo plavi dan, Zekane. Da, svi se mene. Oh, ti nemaš šešir. Izvoli, pozajmit ću ti svoj. I onako sve treba da delimo. O, hvala ti, Plavka. Ali, pozajmila sam ti ga samo za danas. To je šešir za posebne prilike. Zapamti! Drugari, hvala vam što ste mi ulepšali ovaj plavi dan. Dakle, ko će prvi do plave lopte? Jubi! Jesi li uživao u plavom danu, Zekane? Da, bio je ovo najbolji plavi dan na svetu. Ali znam da ću dugo da čekam do sledećeg. Mislim da je tako najbolje. Da, sutra je žuti dan, a preko sutra crveni, a sledeće nedelje ružičasti. Ne! Ruža, Ruža, šta ti je? Dolazi nam i ljubičasti dan. Stana igra.
Vidi, ostaju zekane. Ovamo, ružo! Zbog čega su tako srećni? Stana igra. Igra? Obožavam da igram. Kao i Stana. Danas posle podne će ovde da izvede svoju igru. Divno igra. Kao i ja. Da ti pokažem par pokreta? Da li smo pozvani? Stani će sigurno da bude drago. Ona trenutno vežba na igralištu. Hajde da je pitamo. Zam nam, zekane. Iskok i baš tako i okret. Bravo, Plavka, nisam te videla. Obećala sam Ostoji da ću da igram za njega. I zato vežbam. Wow, igra! To je baš sjajno! Ko dolazi? Samo Ostoja. Ne, ne, ne! Ti si sjajna! Sve ćemo da pozovemo! Sve? Zamisli ovo. Ti na sceni, reflektori, brojna publika, svi posmatraju tvoje pokrete. Reflektori, publika, svi posmatraju. Ne brini, bit će gužva. Ti treba samo najbolje da odigraš. Dođite na igračku predstavu, samo danas. Fantastična Stana! Zdravo, Stano. Stano? Da li je to ta igra? Da nije malo spora? Jesi li dobro? Zbunjena sam. Zaboravila si šta treba da radiš. Poskoči. Nećeš da pogrešiš. Ne mogu. A mali okret! Kreni polako iz početka. Tako ćeš da se setiš. O, ne sećam se ni početka. O, ne mogu više da igram. O, ne brini. Pomoći ćemo ti. Zar ne, zekane? A da pritisnem crveno dugmence. Ups. Wow! Dođite na igračku predstavu, Stana igra. To zvuči zabavno. Žurim, predstava uskoro počinje. Pomoći ćemo svojoj Stani, zar ne, Bane? Odvešću je dostoji u svom autiću. A ja ću da uberem neki cvetak za kosu. Radi isto što i ja. Pokušaj da me imitiraš. To je neka druga vrsta igre. Pokušaj da se okre... Pogrešna igra. Kako ćeš? Zekane, ti si genije. Stana je izgubila svoju igru i mi treba da je iznova osmislimo. Ne sećam se ni kako je izgledala. Vaša kočija je spremna. Doneo sam ti cveće. Šta nije u redu? Stana je zaboravila svoju igru. Nema problema, ja ću da je pokažem neke pokrete. Prvo se ovako ljuljaš. A zatim se brzo vrtiš. Hajde, Stano, pokušaj. Hej! Bane! Hej! Bane! To nije dobra ideja. Možda Bane treba da igra umesto mene. Stano je odličan. Ti treba da igraš, Stano. I ja znam da igram. Bane je u pravu. Stana je jedina koja treba da igra. A šta je s mojom igrom? Ja o tome golica. Da vidimo reflektore. Hej, svetlocamo! A sada, poslednje pripreme. Gotovo! Sada čekamo umetnicu. Treba lagano da se krećeš, kao ja.
Hej, čuvaj se! Hajdemo, stano! Plavka, stana nije još spremna. Nije spremna? Zaboravila je svoju igru. Zaboravila? Propast! Ostojaće mnogo da se razočara. Žao mi je. O, ne brini, stano. Treba ti još malo vremena da uvežbaš. Nema smisla. Bolje da kažem Ostoji da ne mogu da igram za njega. A ne odustaj! Pokušaj ponovo! Ako mogu ja, možeš i ti. Predstave će biti! Hvala, drugari. Potrudili ste se. Ali moja igra je nestala. Mogu li ja da igram umjesto Stane? Ha! Ne znaju šta propuštaju. Stiže Stana! I to s publikom! Mislim da imamo problem. Ne mogu da igram. Zaboravila sam da igram. Ruža je pokušala sve da bih se setila svoje igre. Ali, žao mi je Ostoja. Pa nije sve gotovo, Stano. I dalje možemo da igramo. Zaista? Stana nije jedina u našem kraju koja igra. Ja sam kao mladić bio sjajan igrač. Ti? Drvo? Koje igra? Ako je Stana zaboravila svoju igru, ja ću da igram umjesto nje. Ali treba će mi tvoja pomoć. Ja? Moja pomoć? Kako? Samo me slušaj dobro. Treba nam i muzika. Treba da se zanjišem. Možeš li malkice da me gurneš, Stano? Tako je. I sa druge strane. Pitam se da li se sećam onog okreta. Jupi! Baš je zabavno. A sad ovako? Želim da izvedem i skok. Možeš li da me podsjetiš? Jupi! Vidi, Zekane! Stana igra! Stana sjajno igra! Setila sam se svoje igre. Kako si to uspela? Igranje je zabavno. Bitno je slušati muziku, osjetiti ritam i opustiti se. I ne treba da razmišljaš ni o čemu drugom. Pa, jeste li za igru? Vi! Hajde da se zavrtimo! Jupi! Medveđa igra! Zerčija igra! I Ružina igra! Zerčija! I Papikina igra! Stižem! I Zerčija! Nema smisla! Mislim da Zekan želi nešto da nam kaže. Reci nam, Zekane! I ti imaš igru. Trebalo je da nam kažeš, Zekane. Hajde, pokaži nam svoju igru. Ali svi me gledaju. Ništa ti ne brini. Samo slušaj muziku i prepusti se ritmu. Dame i gospodo, predstavljam vam... Zečija igra! Jupi! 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 Tako sam umorna. Laku noć, Zekane. Noć, Ružo. Ružo! Reci, Zekane. Kad Ostoja igra, misliš li da igra i njegovo korenje? Verovatno. Ali ga ne vidimo jer je pod zemljom. Ovako. Vidi, Ruža, ovako igra korenje. Laku noć, Zekane. Laku noć, Ruža.